E, a u nastavku idemo do Pančeva. Tako je. Zoran Pešić iz Pančeva pre 30 godina izučio je kožarski zanat u Nemačkoj i od tada ručno izrađuje i gravira različite proizvode. Svoje kožne proizvode slao je i kupcima u inostranstvu, a mnogi kažu da je ovaj zanat doveo do savršenstva. Aleksandar Vlajić je sa njim. Aleksandar, ti si baš u radionici sa Zoranom. Jeste, mi smo u Zoranovoj radionici i onako moje skromno mišljenje da je zaista do savršenstva izučio Zoran ovaj zanat. Ovo je jedno sedište za motor. Kao što vidite, sve je ručno rađeno, ja se nadam da vidite. I ovde su mnoge zanimljive stvari. Zorane, evo, ovo sedište, koliko dugo je potrebno da se uradi? Pa, mislim, ono, otprilike to je umetnost, pa ono, krenete pa prekinete, ali realno za 10 dana, tako, ajde, 15 dana, eto. To je, ono, sa dobrim radom, mislim. Da. A recite mi, baš ste rekli umetnost. Ne znamo kako ovaj vaš zanat, da nazovemo jednom rečju, tu je više zanata u jednom i zaista je umetnost. Pa, zaista pravite umetnička dela. Pa i otprilike da. Evo da. I ovo je jedno sedište, možete i da pokažete. Da. Za Harley, je li tako? Tako je. I ovo je Gibson gitara, ovo je naj... mislim, ono, ajde. Jedna od najskupljih gitara predstavi, da? U Srbiji, da. Da. Znači, ovo je ručni rad isto sve, ovo je... Eto, to je... Delo je komplikovano, moram da vam kažem. Delo je, ali ovo je, zanat je zanat. Treba da se izuči i ono, ovo je da... A mislim, ono, da se voli, kao prvo. Pre svega da se voli. Pre 30 godina ste krenuli u Minhenu, ako se ne varam, tamo ste učili ovaj zanat. I da li se zanat uči ili se malo i krade? Pa uči se i više se krade. Da. Kako je to bilo na početku? Kako ste krenuli? Kako ste se odlučili? Pa to je slučajno ispalo. Otišli smo sa kumom, ajde da skratimo priču. Pa je bila radnja jedna, pa tri radnje i ono, zaposlili smo se i onda čovjek je snimio da imam ono predispozicije prema tome i i ajde, zaposlili se i onda na kraju ne može da se radi bez dozvole. Znači, mora i urkunde, ono što kažu Nemci, da se dobije papir, stave ovako cipelu, kožu i napravite cipelu i onda dobijete taj urkunde i onda ste otprilike, da. Početak, da, to je početak. Da, ovo su cipele koje vi radite, cipele koje mogu trajati 10 godina i više, sve je ručni rad. Takođe, radite za naše poznate muzičare, ovo je jedan za gitaru, je li tako? Za gitaru, da. Za koga je to rađeno? To je za Žiku Jelića, mog prijatelja iz Ju grupe, da. Inače, vaši radovi po čitavom svetu se nalaze na ruču. Da, da. Pa, ono, ima ih Mađarska, Nemačka, Amerika, da. Imam prijatelje u Americi, isto u Nemačkoj. I za njih radite. I uglavnom, kažete da ono što oni zamisle, vi sprovodite u delo, je li tako? Imaju maštu, ali ne znaju da objasne baš kako to treba da izgleda, onda vi to... Otprilike, da. Pa onda tu se nađem. I onda ja dajem svoje ideje, oni svoje i tako. Mislim, ali to je, mislim, radi je rad. Mislim, ako se voli, ako čovjek uživa u tome što radi, onda to je prava stvar. Mislim, to što kaže, nekad nisu pare u pitanju, nego čisto zadovoljstvo i eto, to. I ljubav. I ljubav, da. Da li su mladi zainteresovani da uče zanat? Da li dolazi neko da malo krade i da uči zanat? Pa dolazili su, ali odustaju. Vrlo brzo. Da. Mislim, ono, kad vide sve ime otprilike komplikovano, teško, svi bi voleli, ali ono, ali više je bilo
kako bi rekao, žena, devojaka. Koji su zainteresovani. Da, i krenu i onda vide i... Malo je i teže. I on. To je. I recite mi o nekom predmetu ili nekom proizvodu koji ste uradili, koji vam je bio najkomplikovaniji možda, ili na kome ste dugo radili. Pa ima, ali to sad, to sve ode, mislim, ono, što kaže... Proda se. Proda se, da. A to ćete videti, pa, ono, pa, preko fotografije i... Bilo je komplikovano, baš vrlo, vrlo. Ali uradi se sve, ono, sa voljom i strpljenjem i nekad malo i znoj i ruke bole, ali se uradi, mislim, ono, to je, ajde, da kažemo tako, eto. Hvala vam puno, zaista su ovo unikatni radovi i drago nam je što smo došli u vašu radionicu da vidimo sve ovo što ste radili. Evo, ovom i pričom završavamo današnja uključenja iz Pančeva. Odlično, Aleksandra, hvala na ovom javljanju. Drago nam je da smo sve to videli i meni samo fali jedan Harley Davidson da nabavim ovako jedno sedište sa gitarom za motor, ali znam gde ću to da pronađem, samo da nabavim motor. Eto, tako da hvala ti na ovom javljanju. Eto, odlična ideja ti je stigla, da. Tako je.